da ti kažem da si ti kriva što je Terramar pobegao? Pa ti reci Sweetie Belle da nije bilo nje, naš zadatak do sad bio izvršen. I to uspešno. Skutalu kaže da si za sve ovo ti kriva. Pa reci joj da nisam ja ta koja je zgazila sve Terramarove nade i naterala ga da odustane od sveta. Oba sveta. Sweetie Belle kaže da si ti kriva što je Terramar O, čekaj, to sam ti već rekla, zar ne? Šta se dešava? Gde je Terramar? Pa, on je otišao. Hteo je da bude malo sam. Što nije moja krivica? Nije ni moja. Pa naravno da nije. Zašto ste to pomislile? Zato što jeste naša krivica. Trebalo je samo da mu pomognemo da odabere svet u kojem će živeti. A mi smo ga izneverile. A ko je rekao da će morati da bira? Pa, on je rekao. Možda Terramar ovo čini mnogo težim. Juhu! Princezo! Mi pravimo predmete od školjki zajedno. Pridruži nam se? U stvari, upravo smo počele. Tu si, znači. Uskoro počinje svečano savijanje zastave. Hvala, stvarno. Divno sam se provela na oba mesta danas, ali... Wow, Terramar se sigurno stalno ovako osjeća. Zdravo, Skybeak. Ocean Flow. Dobro izgledaš. Zdravo. Kako si? Predivno izgledaš. Verajaci sijaju. Baš mi je drago. Ovo mi daje ideju. Bila sam sigurna da je krenuo ovuda. I jeste. I ostaću ovde. Tako neću morati da budem ni na kopnu, ni u vodi. Žao nam je. Trebalo je da ti pomognemo. Na kraju smo te samo još više zbunile. Za sve smo mi krive. O, divno. Vama je žao, a ja sam još zbunjen. Ostaću na drvetu. Možda imamo razlog vredan silaska. Mislile smo da pozovemo sva bića na zajednički izlet na plaži. A to znači sva bića. Nemaš ništa da radiš. Jao, prelepo. Je lepa ta krista na glavi. Kakva to. Da, znam, draga. Sine, tu si, znači. Tvoji drugari su nam rekli kako se osjećaš. I žao nam je ako smo učinili da pomisliš da moraš da biraš između svetova. To nam nije bila namera, dušo. Tvoje nasleđe hipogrifa je nešto čime treba da se ponosiš, svakako. Ali, sine, ti si više od mesta sa kog potičeš. Mi te volimo zato što si ti. Gde god da odlučiš da budeš. Ne moraš da odabereš. Možeš da nastaviš kao i do sada. Da ideš tamo i ovamo. I da uživaš u oba mesta. Zaboravile smo da dodamo da oba mesta imaju još nešto. Porodicu i prijatelje koji te vole. Hvala. Na svemu. Hej, da li vi to sijate? Uspeli smo! Čestitam. Vaš prvi zadatak sa mape je bio uspešan. To znači da smo i zvanično završile. Nadam se da ćeš posjetiti svoju sestru Ekvestri. Da, dođi da nas posjetiš, svideće ti se. Ko zna, možda ćeš poželiti da živiš i tamo. To je bila šala. Uloge tumačili Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Vladislava Spasić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.